Ja najprej želim izraziti zaista veliko zadovoljstvo što smo konačno ovu ulicu otvorili. Ovo je, mogu slobodno reći, više decenijski problem. Problem je pre svega bila imovina i sami ste svedoci da čak je ostala deo jedne kuće kao nerešena imovina, zbog toga je ulica malo i smanjena, ali evo upravo smo i sada pričali i juče sa vlasnikom te kuće da ipak postignemo dogovor da mi tu kuću izuzmemo i da napravimo ulicu kako valja, onako kako smo hteli. Sa druge strane, izražavam veliko zadovoljstvo što sve što obećamo ispunimo. Dakle, ne znam i ne sjećam se da nešto što smo obećali ovih par godina nismo ispunili, a ovo jeste ostvarenje i za okruženje onog cilja da otvorimo drugi ring u pravom smislu te reči. Ako krenete od Vukojlove pumpe na ulazku u grad, kroz Kozaračku ulicu, sada ovom ulicom u drugog ringa možete da stignete do kasarne, tu treba da pravimo sledeće godine kružni tok, ali i do mosta, naravno levo do centra grada, desno ka izlazu iz grada. Ostaće nam za sledeću godinu da rešimo čuvenu raskrsnicu Čerga. Tu imamo romsku kuću na sred te raskrsnice. Njima već pravimo kuću, sa njima smo rešili na neki način imovinske odnose. Čekamo da se ta kuća napravi, da ih preselimo i da taj čir koji godinama stoji ovde konačno uklonimo. I ostaće mnogo teži deo rešavanja imovine prema Kozaračkoj ulici u naselju Barije. Takođe ovde na raskrsnici postoji još jedna velika kuća koja bi se nalazila na budućem kružnom toku. U svakom slučaju, ta raskrsnica mora u nekoliko, ajde da kažem, godinu, dve dana da se ipak reši na taj način da će se biti izgrađen kružni tok. Mi smo veliki deo saobraćajnih problema rešavanjem ove ulice rešili. Ovo što pričamo oko male kuće koje zadire u pešački deo prostora će se rešiti, ja se nadam, možda čak i do kraja godine, ali želim da poručim ljudima da sa srećom i uspjehom koriste ovu ulicu. Mislim da će ona doprineti saobraćajnom rasterećenju centra grada, boljem hranjenju mosta, još jedna zaobilaznica na neki način kroz periferiju Pirota, jednostavno će na taj način i saobraćaj u centru bolje funkcionisati. Pa vidite, ja sam zaista insistirao da ova ulica bude otvorena i da minimum mogućnosti za radove realizujemo. Kad kažem minimum mogućnosti, to znači da nismo rešili sve imovinske probleme, ali smo rešili oni minimalni deo problema da bi ljudi radili na terenu i sada jednostavno čujemo ljudi koje to još probleme imamo. Od ove male ulice koja se zatvara za saobraćaj, dakle, pitanje je kako će oni izlaziti iz svojih dvorišta i kako će se okretati. Ja mislim da je zaista dobar predlog da ovaj deo i za vas pretvorimo u jednu okretnicu, bez da uništavamo naravno drveće, jer je inače ovo naša imovina. Drugi problem ste i sami videli, to je ova kuća koja je zadire u pešački deo prostora, ovde je bio vlasnik, ja mislim da smo blizu dogovora. Naravno, mi imamo svoju proceduru, to znači da moramo da procenimo građevinsku vrednost kuće, da se sa time usaglaše naši organi, dakle da bude sve, onako kako kaže, po PS-u, da bi mi na kraju kupili tu kuću i srušili je. Imali smo tu i, čuo sam jednog čoveka, na sredu ulice je šahta koja takođe mora biti izmeštena, čovek je potpuno u pravu, nije to njegova briga. I to su otprilike problemi koje sam danas čuo i čini mi se da smo i postigli dogovore da se to reši. Ovakva situacija se koristi, videli smo juče, prekjuče neke proteste, neki mediji su to propratili, potom i narodna muzika i ne znam čega sve bilo. Ovakva situacija kada se zadire i kada se prolazi pored brojnih kuća, ne znam čega sve, ima različitih želja, ali sve to ponekada pokušava se da se svemu tome intonira neki drugačiji odnos i drugačije raspoloženje. Pa znate kako, sve to prođe. Znači, kad u građevinarstvu ima sigurno mnogo problema i kad rešavate ličnu imovinu, sigurno ima puno problema, ljudi često nisu zadovoljni, ali sve to prođe i slegne se, na kraju ostane jedna divna ulica koju će svi koristiti i ja sam siguran da su i ti koji su protestovali zadovoljni što se gradi ova ulica, njihova je možda bila zamjerka neka opravdana ili neopravdana, sad neću u to da ulazim, ali na kraju sve to prođe. Ono što možemo da rešimo, što je prirodno i što je opravdano, mi ćemo to rešiti.